najveću tremu večeras, ti ili ja? Pa ja imam. Vidim da cupkaš sve vreme u mestu, a moji dlanovi mokri. Reku, Mare, nije mi se dalo da razmišljam o nekoj grešci, jer ste ostavili odličan utisak. Može, tri rakije hoću ja, neću jednu, neću dve. Ništa manje neću, jer tri su za sreću, tri rakije hoću ja. Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na Prvoj.